uzrasvima. Danas ćemo snimati jedan stari recept Dikino oko. Za njega će nam biti potrebno pola kilograma brašna, kome ćemo dodati 25 deka masti, odnosno 250 grama masti. Dodat ćemo mu 150 grama šećera, kristal naravno. Šećeru smo dodali i kesicu vanilin šećer. Dodajemo jedno celo jaje. Kao i sok od jednog limuna. Sve to ćemo zajedno umesiti. Da dobijemo fino testo. Kada smo umesili testo za naše Dikino oko, iako ne ide u njega praška za pecivo ni ništa što diže testo, ostavit ćemo ga nekih 10 minuta još da odstoji, a za to vreme ćemo pripremiti modlice, dasku, oklagiju i sve ostalo. Sljedeće što radimo je da ćemo ovo testo razvući što tanje. Kada smo testo razvukli, imam ja sada ovako ovu modlicu. Nju ću da koristim, jer treba nam jedan deo da bude sa rupom, drugi bez. I sada samo vadimo. Ovi nam baš nešto i nisu uspjeli prvi. Tako ćemo raditi i sa ostatkom. Kada smo ih napravili, oni izgledaju ovako. Slažemo ih u tepsiju, ne treba neki prevelik razmak, oni ne rastu puno. Od ostataka, naravno, premesimo i napravimo. Pošto smo ih napravili sve, kao što sam rekla, i od onih ostataka, od ove ture dobijete ovako pune 4 tepsije. Pečemo ih na nekih 180 stepeni, 10 do 15 minuta, dok jednostavno ne porumene. Kada smo ispekli naše Dikino oko, kao što vidite, lijepo se ispeklo, jedino što nam preostaje jeste da ga spajamo pekmezom, marmeladom, eurokremom, šta već volite. I na kraju dobijemo ovako jedan lijep kolačić. Sada ja koristim marmeladu, jer su mi pekmezi dosta tečniji. A vi možete koristiti šta hoćete. Odnosno šta volite. Ukoliko vam se svidao ovaj video, naravno zapratite Aninu kuhinjicu i do sljedećeg videa. Puno pozdrava!